U Domu penzionera u Šidu održan je bazar zdravlja u organizaciji Udruženja invalida rada opštine Šid, kaže Pliljana Nonković. Ne samo danas, nego svake prve srede u mesecu pozivamo sve građane, naročito penzionere, da dođu da izmere krvni pritisak i šećer radi njihovog zdravstvenog stanja i poboljšanja zdravlja. Ovo je drugi put da oni dolaze kod nas, vidim da je odziv priličan i da dolaze i starije osobe. Nadamo se da će ovaj bazar zdravlja uspeti i da će zaživeti. Bazar zdravlja je deo planiranih aktivnosti patronažne službe Doma zdravlja Šid, rekla nam je Milanka Aracki-Jović, patronažna sestra. Naš posao prevashodno je zdravstveno-vaspitni i preventivni rad. Svake prve srede u mesecu dolazimo u dom penzionera i svi koji dođu ovde mogu da provere svoj nivo šećera u krvi i krvni pritisak. Također mogu s nama da se posavetuju, da dobiju neke zdravstvene savete. Hoću da kažem da je odziv dosta velik, što je nama jako drago, da ljudi prihvataju prevenciju kao i razumeju u stvari prevenciju. Slika je, ajde da tako kažem, šarena. Ono što svakako treba jeste da delujemo preventivno na ljude i na svest ljudi o značaju merenja i kontrole nivoa šećera u krvi i krvnog pritiska, zato što postoje zdravstveni rizici koji se razvijaju, a s druge strane nema nikakve manifestacije. Pitali smo i sugrađane šta kažu o organizaciji Bazara zdravlja, a jedan od njih je i Aleksandar Kojić. Dobro je, bilo je i preko par meseci, sad opet tamo. Dobro, dođe čovjek malo, iskontroliše se i smiri se. Kako je kod vas stanje? Pa, dobro, na granicama. Uz merenje šećera, krvnog pritiska i savete, deljen je i oštampani materijal o prevenciji bolesti srca i krvnih sudova i pravilnoj ishrani.